I zdravo svima i dobrodošli na kanal Kuvaj sa Cakom. Danas, kao što vidite po naslovu, pravimo pravi domaći hleb. Za ovaj recept potrebno je da u činiju stavimo pola kocke kvasca sa kašikom šećera, malo tople vode i kašikom brašna. Stavimo na toplom da odstoji nekih 5 minuta, čisto da kvasac malo proradi. Nakon 5 minuta stavimo ostatak vode, ukupno nam je potrebno 500 ml, oko 900 g brašna i zamesimo testo i dodamo kašičicu soli. Na samom kraju mešanja dodamo i 100 ml ulja i zamesimo mekše testo i ostavimo na toplom da naraste nekih pola sata. I nakon nekih pola sata testo je naraslo, pobrašnimo malo površinu i podelimo testo na dva jednaka dela, odnosno na koliko hoćete. Ja sam pravila kao dva veća hleba, vi možete i 3-4 manja, kako god. I kao što vidite, testo kada sam podelila, formirala sam dve veće jufke, pokrijem kesom i ostavim ih nekih 3-4 minuta čisto da odmore malo i onda krećemo da pravimo hleb. I nakon nekih 5 minuta prvu jufku stavim na malo brašna, rastanjem je malo rukom, a onda i oklagijom u neki pravougani oblik, ništa preterano precizno, kao što već vidite. I počnem da pravim hleb kao da pravimo štrudlu, vidite već na snimku. I tako radimo i sa drugom jufkom i stavimo u pleh. Nakon toga samo hleb premažem običnom vodom i ostavim još nekih pola sata na toplom pokrivenom folijom da naraste. Za to vreme uključim rernu da se zagreje na 250 stepeni. I spreman hleb ide u zagrejanu rernu na 250 stepeni nekih 35 minuta. I naš hleb je spreman. Kao što vidite, prelepu boju je dobio. Sad ga samo pokrijem krpom da odmori, da omekša nekih 10 minuta, onda ćemo da vidimo kakav je unutra. Kao što vidite na snimku, hleb je mek kao duša, toliko je vazdušast, mekan. Oduševit ćete se kada budete isprobali ovaj recept, stvarno je 100% proveren i najbolji recept za hleb.
Hvala što ste gledali moj video. Pišite mi u komentarima kako vam se sviđa. Ne zaboravite da lajkujete video, da se pretplatite na moj kanal. A mi se vidimo uskoro sa novim videom. Ćao!